и добро дошли на канал Маша Плейс. Я съм Маша Плейс, а данес ще му ради нещо яко занимливо в Blue Heaven. Али пре него да се бацимо на видео, обовезно оставите еден велики лайк и субскрайб. И напишите ми у коментарима уколико желите још оваквих видеа. Па, хайде сада да се бацимо на видео. Екипа! Каква екипа? Данас за вас имам едно огромно изненаджение. Може малко да сне? Не, Лутър се не може. Морате да видите истите секунди. Желя да вам покажам шта съм открила овде в Blue Heaven. Нови дан се нася на нови дан пиене млека. Утре се јуче е пио национални дан пијање шливе, а сада е млеко. Ма какви су то глупости? Само нас преки да шеле, окей, пратимо те, шта желиш? Окей, данас ќе вам показати неке велике тајне Blue Heaven за које сигурно нисте знали. Ја знам једно. Коју? Е, па заборавио. Да, Ултер се управо тако не знаш. Уколико жели... Чекај. Ултра се, фуј. Окей, за почеток узмите хабарборд, важи? Окей, окей, а ми кој нема? Па, ви кој немате, узмите бисекле или тако нешто? Ути ќе баш дојде. Окей. Окей, можете да будете са мном и да гледате шта ја радим, или можете и ви што да покушате, али ја мислам да е само боље да будете са мном и да гледате шта ја радим. Шта мислите? Окей, може, није проблем. Окей, прво што требамо урадити јесте да изаберемо кућу. Сега час, вау, добро трик, добро трик. Ултра се, немој да ми се смеш, зато што ќе после бити у шоку, веруј ми на реч. Омај боже, базар, омај јако добро трик. Ултра се, крећи ако те zanima. U redu, prvo ćemo doći ovde, ovako, i doći ćemo do ovog dijela tu. Svako ko zna, zna da se ovde nalazi jedno dugme. I to dugme će nas dovesti do ove tajne prostorije. U redu, sada sve što treba da se uradi jeste da se uzme laptop. Treba da se sede na svaku stolicu, baš ovako. I kada budeš seo na svaku stolicu, ovaj laptop treba da promeni boju u ovu crvenu boju. Da li želite da vidite svi? Okej, nakon toga laptop ćemo vratiti nazad. Otići ćemo do ovog dela ovde i ovde ćemo vidjeti ovo svetlo. Kliknut ćemo na ovo i sada će se otvoriti tajni prolaz. Po mojim proračunima, tajni prolaz bi trebalo da se nalazi baš ovde. U redu, kao što vidite, ovdje imamo laptop. Ovo je laptop od FBI-a Blue Heaven, tako da ovo je nešto jako, jako tajno. Na laptopu piše, nisam znao istinu na početku, došli su kada sam bio dete. Ovo delo je jako tajnovito, zar ne? Sljedeće što trebate uraditi jeste biti jako pažljivi i naciljati ovdje. Moramo biti baš pažljivi, e tako, i trebamo kliknuti na laptop. Okej, kada smo završili sve ovo, možemo da krenemo, što to radite? Pradimo igramo. Jao, ja ovde pokazujem vama najbolji trik, a vas to ne zanima. Pa nisi nas zvala da te pratimo. Da, Ultar se, to se valjda podrazumava da možete da uđete, zar ne? I sada gledamo. Sada ćemo otići Ultar se ovde, otvorit ćemo vrata i uzet ćemo Ultar se ponovo hoverboard kako bismo stigli što pre. Uzmi tvoj hoverboard, ja ću naravno brzinu staviti na 35 kako bi mogla stignu što brže, pa hajde da krenemo. Skratit ćemo put ovde, ja volim da skraćujem put tako da ću skočiti ovde na krov. Ako se pitate gde idemo, idemo kod tajne agencije. Također morate još nešto da znate. Ukoliko želite da vam ovaj trik proradi, morate da pratite sve korake baš isto kao što sam ja radila. Jer ukoliko nešto propustite, jednostavno sve ovo što ja radim vama neće uspeti. Okej, sada ćemo ući u tajnu agenciju. Prvo što trebamo uraditi jeste da ugasimo svetlo. To je prvi korak. Sada, kao što vidite, ovdje piše power on. Naravno, možemo ovdje nešto i napisati. Ja ću napisati, na primjer, hi,
Bruheva, na primer, kao što vidite, da, ovde možemo nešto napisati, iskreno možemo ovo paliti i gasiti, ali to nije ni toliko bitno, da, ultra se, ultra se, fuj. Ovde imamo neke kontrolne panele, ali u suštini ovo nam nije važno. Znači, ovo nije bitno za trik koji ću ja izvesti. Možete ovde da se zanimate, ali ja ću naravno odmah preći na stvar. Kao što vidite, ovde sada možemo ukucati šifru. To ranije nije bilo moguće, zar ne? A šifra glasi baš ovako. Morate ukucati od reči do reči. Markus... sa C, znači Markus Bruheven. Nadam se da će sada delovati. Piše da je šifra prihvaćena i sada je ova tajna prostorija otvorena. Da? Da li ste iznenađeni? Da li je ovo jako cool? Gledaj, Mašo! Šta ultra se? Sad sam gore! Da, ovde gravitacija deluje sasvim drugačije i možete da sednete na bilo koju stolicu. Bađo, probaj ti! Da, Bađo, hajde, probaj i ti, Bađo! Hajde, Bađo! Želim da skočim na ovu stolicu ovde, ne znam da li je to moguće. Uo, vidi mene! Da, ultra se, kako cool, ti si dovoljno visok pa možeš da skočiš tu, ja baš i ne mogu. Da li je to, to Mašo, da to je kraj trika? Da, šta, očekivao si još nešto? Zanima još nešto ili nema ničega više? Ultra se naravno da ima, imam još jedan trik za vas koji je još 100 puta više cool nego ovaj. I moram priznati da je jako, jako strašan. Pa dobro onda, okej. Ok, ultra se, da li možemo da krenemo sa drugim trikom? Ajde. Ok, ultra se, prvo što trebamo uraditi jeste da izađemo odavde. Ljudi, da li ste spremni? Da. Ok, za ovaj trik će vam trebati hoverboard kako bismo brže stigli, tako da hajde da krenemo. Ovaj trik je, ovo što ću sada uraditi vama može biti pomalo strašno, tako da ću vas unapred upozoriti da ne radite ovo možda kad je mrak ili kada je mnogo kasno u noć, zato što ćete se možda uplašiti. Mi naravno ovo radimo kao što vidite po danu, pa nije toliko strašno. Tako da, prvo što trebamo uraditi jeste da se popnemo ovde gore. Znači, dođete ovde svi. Da li ste tu? Ok, ja ću skinuti svoj hoverboard. I sad ćemo ući u ovu prostoriju gde piše Observation Room. Znači, trebate ući tu. Kao što vidite, ovo je jako strašno. Ovde se nalazi kao neki zombi. I ukoliko znate, znate da je ovo prostorija od agencije. Znači, sve ovo je jako tajnovito. I jako je strašno po meni. Sljedeće što trebamo uraditi jeste da kliknemo na ovaj poster ovde i on će krenuti da gori. Da, kao što vidite, možete uzeti taj pištolj tu, a mi ćemo nastaviti dalje, zar ne? U redu, hajmo onda dalje. Ok, ljudi, da li ste spremni da idemo dalje? Da. U redu, uzmite ponovo vaš hoverboard pa hajde da krenemo dalje. Sljedeće mesto gde trebamo ići jeste biblioteka. Da li ste spremni da idete u biblioteku? Da. Ok, zato što ja jesam. Ovde u biblioteci se nalazi jedno tajno mesto i ono se nalazi baš ovde, u ovom ćošku ovde, tako da sa ove desne strane tu trebate skočiti i ukoliko se uveličate, ja ću malo otići dalje kako biste mogli lepo da vidite, nalazi se kao ova tajna knjiga. Da, tako da uzet ćete tu knjigu. Moj Bože, tajna svih prodrža. Ultra se, ne piše to, znaš i sam da ne piše to. Ok, sljedeće mesto je jako blizu, znači sve ovo u blizini, sve se ovo nalazi tu. Mašo, da, ultra se, paš deo knjiga, opužujem me mislima. Ja ću svoju kuću obrisati i gledajte sada ovo. Kada uđete u ovu hotelsku sobu, ona ne izgleda kao normalna hotelska soba. Zar ne? Morate priznati da je jako, jako strašna, izgleda totalno drugačije nego normalna soba u motelu, zar ne? Ovo izgleda kao moja bačina stara kuća. Da, izgleda grozno, izgleda strašno.
Ovdje imamo ovu sliku na koju može da se klikne, a trenutno ne može da se klikne na nju. Tako da ću vam ja pokazati korake kako biste mogli da kliknete na ovu sliku. Sve što trebate uraditi jeste da sednete na ovu stolicu ovdje. I samo ćemo malo ovako spustiti kameru i ovdje ćemo naći tajnu poruku. Ovdje piše da će nam knjiga reći šta treba da radimo sljedeće, da trebamo da pratimo sva uputstva i da mi ne trebamo ništa da mozgamo. Ok, kao što vidite, ovdje imamo knjigu koja može da se uzme. Tako da ja ću pročitati ovu knjigu, kao što možete primetiti, i nakon što sam pročitala knjigu ustaću i mogu slobodno da je sklonim sa strane. I pogledajte samo sada! Sada na ovu sliku može da se klikne. Mi ćemo kliknuti na tu sliku. I sljedeće što trebate uraditi jeste da skočite ovdje. Pitate se šta se ovdje radi. To jeste ukoliko se malo ovako odveličate i pogledate baš iz ovog ugla, vidjet ćete da se ovdje nalazi jedno dugme na koje možete da kliknete. I mi ćemo kliknuti baš na to dugme. I kao što vidite, ono je sada posvetilo, to znači da se aktiviralo. Društvo, kako vam se ovo čini za sada? Čemu služi to lume? Pa ultra se vidjet ćeš, ne mogu ništa da ti kažem. Okej, ova knjiga puževa je jako dobra! Pa se sada puževi nisu bitni, pogledaj ti ovo... Pa zar nije ultra se ovo jezivo i zanimljivo u isto... Jasno je istina, istina. Upravo tako, jedva čekam da saznam sve. Znamo, oduševit ćete se sigurno... Da? Baš kaže, neko nije pustio vode da se šoli. Oh my god! Okej, hajmo onda dalje. Društvo, da li ste spremni? Ti nam raskoče! Da li znate gde sada idemo? Ne. Da li znate gde se vraćamo? Ne. Ne znate? Pa vraćamo se u tajnu agenciju. Varno? Da, vreme da se ponovo vratimo u tajnu agenciju. I ući ćemo baš ovdje. Ovdje iskreno nemamo šta sada toliko da radimo. Ovaj prolaz nam čak ovdje nije ni potreban. Već ćemo otići ovdje u ovu jako mračnu prostoriju. Maš, gdje ste? Ne možemo da vas nađemo. Ovdje smo, ultra se, ovdje. Ovdje, okej, sada samo dođite tu i sada ćete, hvala ultra se što osvetljavaš sve ovo. Da, da li se sjećaš da ovo nekad bilo ranije ovdje? Nikada? Nikada ultra se. A gdje Mina? Ne znam ultra se, nisam sigurna. Moramo da je nađemo. Da, možda bismo trebali da je nađemo. Mina? Izgubila se. Možda što ako je neko oteo Minu? Ultra se niko nije oteo, evo je. Da, Mina dođe, ovdje pomožili smo se. Ok, ultra se tiče sada samo osvjetljavati, zar ne? Bađo, uvijek je kameru isto, Bađo. Da, osvjetljavajte ovo što je više moguće. Sljedeće što trebate uraditi jeste da uđete u inventory i bit će vam potreban, mislim, ovaj čekić ovdje. Znači, uzet ćete čekić i kliknut ćete F na tastaturi, ali ne ovo prvo, nego ovo drugo. Ultra se nije lažno. O, da li vidite, jedna kutija je nestala? Da, sada će polako nestajati sve kutije. Da, ultra se. Ima šanse. Ultra se ima šanse i vidjet ćeš svojim očima. Jako je jezivo. Ali sve što vam mogu reći jeste da ovo 100% deluje. Vidite, čuje se pucanje. Nažalost, ljudi, nisam od početka uključila zvuk u Brew Heaven. Ok, ultra se, da li vidiš? Ostale su samo tri kutije. Da, ultra se, tako smo blizu. Okej, dve kutije. Jedna kutija. Da li si vidio ovo? Što je to? Ultra se, da li si spreman? Da. Da li ste spremni? Da. Da li ste se uplašili? Da. Okej, pratite me. Samo me pratite. Mesto koje ću vam sada otkriti se ne nalazi ovdje u agenciji, ali u stvari jako, jako blizu. Hajde, dođite. Hajde, svi kod ovog mosta. Dobro. U redu. Samo me pratite, hajde. Hajde, da li znate za ovo tajno mesto ovdje? Ja ne znam. Okej, ovdje se uglavnom ne nalazi ništa, svi koji znaju, znaju da ovdje nema ničega, ali sada se nalazi ovaj tajni portal!
da, kao što vidite, ovde možete kliknuti na to i možete proći kroz ovo, gledajte. I piše da je ovo od tajne agencije FBI-a Brookhaven-a. Portal? Da, Portal Ultrase. Šta kažeš na ovo? Ovo je nevjerovatno. Da, zar ne? Vidite, to je kao neki portal, kao neka voda i možete ovde, možete kao da plivate tu i sve. Pa šta misliš da je ovo? O, pa ne znam, Ultrase, nisam sigurna. Iskreno, ne znam ti kažem šta je ovo. Možda će Ultrase u budućnosti biti nekih update-ova i možda će moći da se prolazi kroz ovaj portal u neku totalno drugačiju dimenziju. Ultrase, da li si nešto primetio? Gledaj! Šta? Sve postaje zeleno. Opet! Ultrase? Vidiš kao neka magla? Vidim. Šta je to? Sigurno neka misterija. Da, ovo je neka misterija Brookhaven-a, ali moram priznati da je sve ovo jako cool. Ljudi, kako vam se ovo čini? Da li vas je ovo oduševilo? Zato što mene jeste! Ukoliko vam se ovaj video dopao, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I ukoliko želite da rešavamo još misterija u Brookhaven-u, napišite dole u komentarima. A mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!